Ovako, ja kada sam kupovao motor, nisam znao dosta o njemu, kupio sam ga na pamet i prilično sam zadovoljan. Radi se o Sunra modelu, to je kineski motor, radi na 60 V i na našem tržištu se može kupiti samo sa običnim baterijama, nema ga sa litijum-ionskim, a u zapadnoj Evropi ima i sa litijum-ionskim. Vozim ga oko 3 meseca i prešao sam, možemo vidjeti ovde, još ima najlončić, dakle 720 km otprilike. Što se tiče motora, prilično sam zadovoljan. Evo, tu je sedište i ovde ima mesta, znači otključava se, ima svetlo, ispod je osigurač i ispod se nalaze baterije. Ono što je bilo zanimljivo je da sam ga morao registrovati, ali to su mi već i rekli, ali dobra stvar je što je registrovan za 2 ljudi, što znači da mogu da vozim nekog i bez problema se vozimo nas dvoje sa 150 kg ukupno. Brzina koju razvija, znači ima 2 nožice, ima pomoćnu malu nožicu koja dok je spuštena motorić ne radi, a ima i veliku nožicu za koju moja supruga dosta teško može da ga podigne, pošto je motor dosta težak, ima 100 kg sa ovim baterijama. Sad, ono što sam primetio, možda samo na ovom mom, a možda i na drugim, kada upalim dugačko svetlo, ono je bilo dugačko, a kada kratko, onda se upalilo sve živo. Tako da ja sam isključio tu sijalicu kratkog svetla i sada normalno radi. Osim toga ima 2 brzine, jedna je Eco, jedna je Fast, sa Eco brzinom ide do 30, a sa Fast ide do 45 km/h. Pa da pokušamo, znači samo prebacim, motor se registruje i registracija je bila prva 7.000 dinara. Kaže da je u drugim opštinama manje, a u našoj opštini je skuplje, verovatno neka registracija više. Kasnije će biti manje, jer prvi put se plaća tablica. Nisam ga morao registrovati, jer policija za sada kontroliše samo ona električna vozila. Ali oni to moraju testirati na tehničkom pregledu, što za sada ne radi. Prilično je startan i u odnosu na običan motor brže postiže brzinu. Ide na 45. Stane, međutim, tom brzinom 45 može da se kreće otprilike 25 km. Posle toga sve smanjuje i na kraju ide pod opcijom Fast do 35. Iako bi trebalo 45. I otprilike prelazi 50 km sa jednim punom, ali ja ga na 35 napunim, jer to mi više odgovara da ide 45 na sat, da bude brže. Zadovoljan sam njime, bez problema vuče još jednu osobu, mada je sic malo manji i teže se smestimo, ali ja uglavnom vozim decu, tako da mi to ne smeta do škole i nazad, to mi je super. Ja sam u ravničarskom selu, pa je sve ravno i dobro, ali ima snage motor dovoljno i da povuče na breg, jedan breg koji imamo između 2 sela, tamo super šiba isto, nema nekakve razlike. Motor je Boschov, ima 800 W, pa upravo zbog toga što nije do 250 W, ovo mora da se registruje. Zadovoljan sam motorom, platio sam ga oko 1000 evra. Ovo je prljavo, pošto sam ga vozio po kiši, kiša mu ništa ne smeta. Oko 1000 evra je izašla cena, sad postoji neka subvencija države za električna vozila, pošto on ulazi u kategoriju mopeda, možete dobiti i subvenciju. To je to, ne znam da li još neka pitanja, kažem 7000 registracija, 50 km prelazi, do 45 na sat ide prvih 25 km, narednih 25 smanjuje sve dok ne dođe do 35 km na sat. Vrlo sam zadovoljan i nadam se da će biti ok, prešao sam oko 700 i nešto kilometara, videli ste, bez ikakvih problema. Mali jedini problem je bilo sa kratkim svetlima, ali možda je to tako i namerno namešteno, jer po novom zakonu svetla stalno treba da sijaju, a ja nisam to želeo, pa sam isključio. Možda je tako bilo podešeno da bi svetla sijala stalno. Još jednom zadovoljan i da kupujem, kupio bi ponovo ovakav isti.